imamo malu bebu i sigurno ste čule i ovo, pustimo je da hoda na staklenu površinu. Ispod zalepimo neku tapetu, ostavimo jedan prostor gde je samo staklo. I kad beba puzi, kad dođe do onaj del gde je samo staklo, ona vidi samo provaliju. I ta beba se plaši da prođe kroz tu provaliju, ali ako od druge strane stoji njezina mama, postoji verovatnost da ta beba prođe tu provaliju. Faktički improviziranu provaliju. Međutim, ne sve bebe prođu. Bitno je da li ima beba sigurnosni attachment povezivanja. To je bitno u radu sa borderline-om i poremećajima ličnosti. Oni nemaju taj sigurnosni attachment